Poljske lutorije! Ovako izgleda jedan sasvim uobičajen dan u duševnoj bolnici Tom i Jerry. Gospodaru, priča se da neće dugo potrajati primirje između vas i vašeg glavnog konkurenta Ivice, jer ste skloni nasilju i pričate nepovezano, ali imate super moći da letite i bez automobila. Tišina tamo. Agresija je završena. Sreća na mir. Mir je nadvladao nasilje. Jutro sam razgovarao sa gospodinom Dačićem. On mi je rekao da je njegova namera bila potpuno drugačija. Razgovarali smo i o drugim pitanjima, pitanjima regionalne saradnje i naše unutrašnje političke situacije. Slušajući sve stručnjake. Pitanjima koja su bitna za nastavak dijaloga. I to ne može niko da negira. Možda Ivica bio doduše, on je bio svim vladama. Poduvek. Čovjek nikad u opoziciji nije bio. Pa bio sam i vidio sam da to nije dobro. I sad će opet da mi kaže, bio sam dve godine od 2000. do 2002. I don't see reasons. Slušao sam nekog stručnjaka, analitičara, juče, prekjuče. Ja sam mu rekao... Ja sam pogrešio, ja sam kriv što sam rekao. Jani i Siniši. Ja. Dakle, svaki put kada bilo kome treba pomoć, mi ćemo pomoći. Prekinite da pričate gluposti. Aj, molim vas, prekinite da pričate gluposti. Ja sam mu rekao da... Dakle, samo hoću da ljudima ukažem na nešto. Sam ja Kaiser Soze ili sam Fink? Ja nemam šta kome da spravdam. Šta sam rekao? Rekao sam. Nemojte da govorite gluposti. Nemoguće je održati sistem ukoliko ne dobijemo određeni novac. Nizam ti takvu Evropsku uniju u kojoj treba da uđemo. Gde je to? Ja sam...